Lijep pozdrav svima, dobrodošli nazad na Nextcrop kanal i dobrodošli u drugu epizodu Vanille sezona 2 na Crocrack serveru. Dakle, dosta se ljudi dešavalo od prošle epizode. Znam, ljudi, rekao sam da reći što da radim, ali nisam mogao da čekam. Moram sad da uradim odmah. Da, moram. Znam da ne valja za vas, ali ja moram da napravim što sam umio. Ali nema veze, dakle, nisam toliko toga uradio. Tako da nema veze, ja mislim da nema veze. Dakle, prvo da krenemo od ovoga zapecanja. Tu sam do dogradu, nemoj mi reći. Tu ćemo da spavamo, tamo je nesigurno, legao sam i pukao je creeper i čao, znate. Će tići neki gljivica, nešto, vidi ga, evo mi umirši. Dobro je, dakle, tu možemo se bacimo nekad na glavu, evo da sad malo bacimo. Vidimo tu neke morske dubine, ovo nema ništa, ovo vidimo, to je rijeka kako more. Imamo tu squida, vidi ga. Dođi, dođa te pa malo, znaš, vidi usta si neko atomska bomba. Dodao sam ovaj dodatak neki, malo, sviđao mi se, ne znam, ali nema vezi. Dodao sam tu lijane i ovdje da se šire, ali napravit ćemo posebno farmu. Tu sam dodao ovdje sugarcane, tamo sam maku, tu sam neku još farmicu, nešto promijenio. A nešto sada najnovije što sam skužio, skonto. Nešto sam izmislio, možda nisam ja izmislio, ali ja mislim da jesam, mislim, kod nikog nisam vidio, tako da ne znam. Ja sam dakle ovo nekako sam nešto gledao u drva i zamislio i odjedno mi ovo napalo na pamet, tako ne znam da vam se sviđa, ali po meni je ovo baš super cool, onako jednostavno, a izgleda lijepo. Dakle, svako neko malo drvo ima tako, evo ga je strašilo, uvijek me prepadne, ja uvijek kad se okrenem ovako, uvijek mislim da je zombi ili tako nešto da me napadne. I tu je još jedan, tamo je crveni cvjetić, tu još jedan žuti, tu neka peć, krave, idemo ljudi, dakle ovdje nam je pas, tamo imamo dosta ruda, sam dakle onako pojmao, tu je Fortune 2, dakle dosta sam istraživao svijet, skupljao sam i ove stvari, slimeball, dakle ljudi, pripremamo za jedan projekt, dakle trebat će mi dosta stvari, nešto još kažem ništa, dakle bit će iznenađenje. To će dakle svi moći korisnici da koriste, svi igrači moći da koriste, ali moja će da se plaća, da ljudi, dakle to će moja da se plaća, nije ništa za džabe, to je dosta logično. Ali ukoliko budu željeli dakle da mi doniraju i pomognu, moći će i oni za džabe, ali naravno, to je na njihovu odgovornost, ako što pokvare, morat će da plate, tako je logično. Dakle, opa, tu sam proširio poveć, dakle, pario sam ovce i krave, i sad ih ima više, kao što možete da vidite, dosta logično. Evo ovako, da ovo vratimo, imamo čak dva steka, nekako trebat će mi puno vune za ovaj projekt. Tako da možemo napraviti šarne vune, imamo krave, kao što sam rekao, i još jedan ovaj. Pilka mala vidija, buće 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 bu, buće buće bu, buće buće bu. Jao, jesam, nisam, jaj. Tu da, tu nešto za enchanting sam napravio. Poprilično onako, ne znam, divlje, ali ne veze. Zapravo čekajte ljudi, znači ovo sam malo sve skon, ali ne veze. Sve nešto, svako malo nešto mi upadne u oko da nisam dobro napravio. Ne to. To ćemo tu napraviti tako. I to tu, nećemo ovako, bolje. Dobro. Mogli ljudi da primijetite da imam Fire Aspect 2 na maču? Yeah! Dakle ljudi, enchantovao sam 2 pickaxe, 1 sword, na jednom sam dobio efficiency 4 fortune 2, na drugom efficiency 4 na breaking 3, na maču Fire Aspect 2, sharpness 3, no našao sam spawner i našao sam u chestu sharpness 3 knjigu, jel tako? Tako, valjda jest. Nemojte da danate malo. Evo ovako, dakle ljudi, u ovoj epizodi fali mi dakle uglja, imam sve rude, ali uglja nemam, dakle čekao sam samo da dobijem ovaj fortune i dobar pickaxe, da brzo to mogu da iskopam. Dakle, dotičemo, dobijemo 30 levela i denčantujemo još jedan pickaxe, da dobijemo dakle
Možda Unbreaking 3 da staju na ovaj, ili na ili Fortune 2 da dobijem, ako Bog da. Dakle, ljudi, idemo sada u potragu za nekim cave-om. Jedan da sam rekao, ali dakle, neću da radim branch mine. Ja mislim da jesam, Toče uvijek imam sa sobom, tako da nije problem. Sad ćemo da vidimo. Posjeću jedno drvo, u slučaju da odemo malo dublje dole u špilju. Da, na, ako nam zatreba, dakle, nešto. Nećemo ostaviti drva da leti, to ne valja. No, ima tamo na spawnu, ima kuća koje su u zraku. Dosta smiješno. Idemo dakle, da pronađemo taj neki... Ne treba mi nešto ogromno, iče sam majno 3 sata u jednom cave-u, dakle umro sam stvarno ono, tamo završi prvi tunel, dolazi drugi i stvarno ne znam šta da kažem. Ili da mi je samo naći negdje, evo ovo na primjer. Evo ovako nešto maleno. Ovo je Fortune 2. Ne. Jest, Fortune 2. Dakle, traće mi uglja, pošto ja svako malo nešto pečem. U početku na serveru je bila dosta kriza kod svih za hranu, ali, dakle, kako su se skupljale, radile veće farme, svi sada, dakle, prije smo bili Afrikanci, sad smo normalni, tako, tako je. Stavim ga na 9 slot da mi je lakše prebaciva, dakle, da ne bude gubljenja ovdje. Evo vidite, dakle, ugalj kod da znao da ga trebam, dakle, svaki čašak je ugalj. Dakle, ljudi, sad ćemo da ga pokupimo, tako, dosta logično. Ne, šta bi vam zabaga ovo, nema veze. Idemo, dakle, sada. Pa sad ćemo da pokupimo svaki ugalj, znam da, da svi mrze da kopaju ugalj. Ja čak i ne mrzim, ali kad mi treba, zapravo mrzim, ali kad mi treba mora se. Što se mora nije teško, tako kako ono, što se hoće nije teško, kad se hoće nije teško, ne tako neka poslavica nešta ima, ne kontam ja to. I damo dakle, kopamo tu, op. Inače ljudi, mogu se da vidite da nisam započeo let's play na Kohiju. Kohi je dakle Faction Spoon 0.24. Tek će za jedno mjesec dana da bude onako prazan. Kada ja neću da igram, pošto tada su već svi OP i nemam živaca. Tako da vidjet ćemo ako započne uskoro HC Teams, nova mapa. Tako da ćemo onda tamo započeti snimati. Malo je drugačije od drugih hardcore factionsa. Ali nema veze, ili tako? Tako je, ljudi moji. Dakle, tu se gubimo negdje malo po ovoj špilji. Špilji! Jeste gledali onoga... JT Mater? Ne. Tako nešto, znači ja sam oplako, ako nađem da vam stavim... Ovaj, ljudi, znači ja sam oplako. Naravno, cenzurisat ću jedan dio to, dakle, malo... Ne bi da vi čujete, ali skontat ćete, dakle. Ovaj... Ne, na nekom slovu, dakle, baš ga produži, onako... Ja sam oplako kad sam to čuo. Tako da ovaj, čut ćete ako se sjetim da ubaca, ako ne onda ništa. Jasmine, ira me hakala. Hakala, ostavi ga jeboti mater svoju. Vidi ga. I došla televizija da vas snima. Dobar dan. Koliko imamo uglja, imamo skoro 2 steka. Ali pokupit ćemo. Ovo sam nešto tražio ovako, sad imamo da... Ali ne, tu je malo previše je otišlo. Previše... Daleko od baze, zapravo previše u špilju. Tako da ovaj ljudi, ne znam da ćemo moći. Ne, i ovo nije baš tako perfektno. Osta ako nađem u blizini bazi, da li ima isto Irona? Ne znam, sad nešto ne bi da majnam epizodi, pošto znam da će da se odužim i odmah malo duže, ali nije problem. Dakle, imamo mi tu sve, imamo hrane, imamo food, imamo pikekse, imamo točeva, imamo dakle zaštitu, imamo sve. Tako da što da ne, da malo majnamo, hej, logično. Dakle, ja volim da kejvam. Op, evo ga ovdje. Ja mogu na kejv da potrošim cijeli dan, dakle, samo da znam da ću da nađem dosta stvari, kao i prije što sam majnuo, dakle, našao sam 6 stekova irona, ljudi. 6 stekova i stek golda. Ne znam, da onda napravimo notch apple, ali neću, dakle, trebat će mi za prugu, pošto ću da radim, dakle, prugu.
i treba će mi ona naponska pruga, tako da nećemo bez veze da trošimo gold. Zapravo nije bez veze, ali jes bez veze, zapravo mogu bi da mi tu Notch Apple lokvirimo, ali treba će dakle tu 8 golda, dakle to je stvarno teško za nabaviti, ali tako, ili da ćemo da kupimo od nekoga, ali nećemo. Tako da ne znam. Da vidimo ovako. Evo on bježi od 2-3, ništa, džaba sam ga krenuo ubijati. Idemo. Ništa tu. Ugalj, samo ugalj. Sada, dakle, mi smo došli zbog uglja, ali nastali smo da kopamo svugdje, tako da kopat ćemo. Neke i najbolje da se majna, ali mora se. Šta da vam kažem? Ako ćemo da preživimo, dakle, mora se imati svega. Znači, ljudi, u ovoj sezoni sam odlučio, dakle, neće biti branch mininga i još nešto, dakle, kad budem skupljao neke stvari, skupljat ću dosta. Dakle, bit će minimalno, dakle, 3 steka. Kao što ste mogli da vidite, sada kad sam pokazivao one zelene stvari, dakle, prikupio sam 3 steka lopoča, dakle, da bez se navraćam i otiću kasnije možda ubijati slajmove. Pošto će mi treba dosta dosta slime blokova. Vidi ga, Hepik. Eto, mačak, hvala ti. Sad to rekao da on Hepik si. Hepik, hej, bože. Štabalan. Gdje ste imali zgore popije da uzmem ovaj iron. Znači, ljudi, znam da se može vidjeti achievement koji sam dobio, ali dobio sam, ljudi, achievement. Čekaj, vajde. Nema ga ovdje. Sniper duel sam dobio i... Čekaj, a ne mogu da ga nađem ovdje. Acquired diamond with your end tools, pa idemo dobio sam. Ne mogu da nađem, ali ubio sam Gasta sa njegovom kuklicom i dobio sam onaj achievement. Koliko sada vidim, dakle, ne postoji taj achievement ovdje. Da se trenutno može da vidi da smo ga dobili. Ali dobio sam i sniper duel protiv skeletona, yeah. Potukao sam se sa skeletonom i ubio sam ga sa 50 blokova. Dakle. I probat ćemo. Piggy. Flying piggy. Kako se zove? When pigs fly, fly a pig off a cliff. Dakle, ljudi, otićemo, napravit ćemo jedne stepenice, onako ogromne, do vrha gore. I onda ćemo se baciti od dozgo, ali to ćemo napraviti kad budem radio projekt. Dakle, pošto projekt da ide jedan dio, će da ide tako stepenicama u zrak. I onda će da se dole baci. Ja sam sve čosto odao neki dio, ali ne da govorim sve. Dakle, to će da se sami upitati šta ću da uradim. Tako da ako imate neke ideje, ljudi, opalite komentar. Evo sad ako mogu da kajem, dakle, bit će, evo jedna riječ, zabava, tako da ljudi, dakle, bit će riječ zabava, sad bi sam treba da napravite, da pogledite još jednu riječ, dakle, šta za zabavu, dakle, nešto za zabavu, nije mjesto za zabavu, jest naziv za jedno mjesto za zabavu, ali nije mjesto za zabavu, dakle, morate da točno da znate ime, ja pokušao blokit, nema blokita, nema, i naravno, treba će nam gunpowdera. Treba ću da vidim od ovih na serveru ljudi da li ima netko gunpowder da mogu da kupujem, dakle, od njega. Zapravo da kupim od njih. Pošto ja sam po noći AFK na mapi, dakle, po noći, dakle, sam AFK. Pošto, ne znam, nešto mi se ne trči po noći nigdje. I kad po noći, gdje god po noći idem, kad majnam, uvijek poginem. Jučer sam 2 put poginao u istom majnu. Dakle, stvarno bilo je ono malo žestoko. Dakle, i vidim ja mrak na polju. I onda sam skontao, rekao, ja umirem samo po mraku, to nešto nije u redu. Tako da, morat ćemo da majnamo ljudi po danu, jer ja se bojim da ne umrem. If I die young! Nećemo da pjevamo, nećemo sigurno. Nećemo da se osramotimo bez veze. Ajde, meha ga, kupi ovaj ugalj. Dakle, te nisam izgledao čak i. Djeba, idemo sada. Dakle, ljudi, vidite ovo koliko je. Znači, mi se gubimo ko nikad. Ja ga ovaj tu žbahat. A žbaha, sine. To dosta ljudi sa koristi, tako da nećemo. Možda ćemo da izmislimo, ljudi, neku novu riječ.
Ne znam da li govori o klipama Trombine, sine. Ja umrem kad tu čujem Trombine. E. Ko Combine, ali Trombine. Ono, kontaž, ali ne kontaž. Ništa. Evo još ovaj ugalj i onda izlazimo iz pećine. Idemo. Da, do kuće idemo, ljudi. Da ostavimo ove stvari. Ipak smo ispekli i dobili opet stack. Stack irona. Nešto mi se dodaje za frame drop, pa nije frame tako neki frame, spuštanje frameova sa 80 na 50. Evo ga vidite, 50. Ko hljeb. E sad treba da se nađe izlaz, ali mi ćemo da idemo dakle, da prvo dađemo izlaz. Gore. Gore izlaz. Ja mislim. Jest, 100, ona jaba, 1000. 100% gore izlaz. A. Da vidimo. Kako se brzo troši ovaj efficiency 4 bez unbreakinga. To je nevjerovatno. Dakle, to je nevjerovatno. A vidite, ovaj ništa. 1337. Jao. Jao, ljudi moji. Jao, pada kiša. Jao, lagovi. Jao, ljebe. Idemo vamo, vamo nam je home. Idemo ljudi, malo te požurimo. Imamo opasne lagove, options, details, rain, snow, off. Ne volim kišu nikako, ali spušta mi frameove dosta, tako da ćemo da ugasimo. Wow, mobovi. Treba će mi kosti od ove životinje. Skeleton. Tako. Op, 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 op. Hej, dva kritikale, gotovo si. Trebam da spojim, dakle, još jedan sharpness 4 za sharpness 5, trebam da ubijemo jednog moba da dobijem achievement overkill. Dakle, to je kad ubijete, kad dadnete 9 damage-a na nekog, dakle, na igrača ili bilo koga. Dakle, pobijete strength 2, opičite nekom critical i gotovo, achievement vam je vaš, dakle, gotovo. Ja mislim, to je ovaj demon sort, nije. Nema ni ovdje taj achievement. Ne vjerujem. Dakle, ne znam stvarno šta je, ali ne vezi. Danas sam bio ljudi u Netheru i našao sam Fortress, dakle baš sam išao daleko i nabavio sam nešto Blaze Rodova. I ljudi, imamo 31 level, mogu bi da enchantujemo nešto. Kako da ne? Zašto da ne zapravo? Evo zašto ne volim dakle da budem vani po noći, pogotovo okolo ovoga. Kako smo puno kulda nakopali. Znači i dalje ne vjerujete svojim očima, ali tako kako je next puno iskopao. E sad ćete da vjerujete. Mislim vjerujete sigurno. Dakle ljudi, idemo da enchantujemo. Novi pickaxe. Da, da, da. Dakle. I onda ćemo da vidimo šta ćemo, nećemo možda ništa radit. Sad će reći next, ej pa imaš pickaxe, a zimlion šta će ti. E zaboravio sam nešto. Imam ja sve, ali šta da ti kažem. Mora se nekad jeti tu. Idemo, op. Iron, diamond pickaxe. Unbreaking tree. Dobro, dakle, šta god da je bilo, dobro je, ali volio bi da bude samo unbreaking tree. Silk touch. Silk touch, yes. To, dobar je. To, mogu se uzmem podzol. Ja mislim da ovo podzol. Yes! To, mogu da uzmem podzol. Dakle, čak mi je dobro došao ovaj silk touch. Što možda uzmemo, dakle, podzol ili neke još stvari. Da mi samo ovdje sortiramo gdje šta stojalo. Jedem i ove supe. Evo ako ljudi, i kad sam išao skupio, dakle, skupljio sam i ove sve boje. Skupio sam nešto i kleja, to ide tu i ovo ide tu, ovako. Dobro, 28 levela, tako da imamo, da ćemo možda imamo 30, ako se ovo ispeče ovdje još, ali ne bi rekao, napravit ćemo ovo sve u blokovima, ovako. Dakle, samo držite lijevi klik i ovako preko ovih svih i odmah vam ovako bude. Dakle, znam da dosta vas nakon nekih epizoda pita kako si ovo, kako si ono, to vrlo jednostavno za napraviti, tako da ovaj... Ado ga.
Vidite se kako je lagano. 13 blokova golda, 48 blokova irona. I tu imam nether wart i kvarca sam isto i glowstona sam, dakle isto onako pa da ne idem džabe. Ej, šta ćeš ti tu? Da ne idem džabe u... Kako se zove? Nether, nether. Taj... Šta? No! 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 Come back, come back, come back! I'll kill everybody who comes out! No! Izi, št! Ej! Ej! Ne, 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 ne! Oj, bože! Oj, kako puče, jeste vidjeli kakav bezobrazluk? Dobro, nije mi ništa nestalo, ali ljudi... No neki, nekad je dakle stvarno creeper taj malo otišao s mozgom. Stvarno, ljudi, ovo nije okej. Okay. Ne volim ja creepere, uopšte, dakle, ja bih sve poklo. To i to. Ovo brišemo. Čak su mi samo 4 ovce ostale. Ne, to nije dobar znak. Ali. Stavit ćemo ih. To je tu. Brš, nemoj da me gledaš. Kako te nije stid vidio ove tu gdje se zavukla. Mislim da te neću vidjeti, pa nisam ti jad preksi noć. To tu, op. Dobro. Ja ne znam ni pošto sam krenuo. Ali ponešto jesam. Ja sam krenuo da sjećam ovce. Tamo sam došao da ih malo dakle iscicam sve ove, ali pobio sam ih, morao sam ih pobiti jednostavno. Jer to želi. Dobro, dakle, ljudi, koliko sad snijamo? Snijamo 21 minutu, dosta dobrih 21 minutu snijamo. To će treba da se renderije kod mene i tako dalje, dakle, bit će dosta toga. Tako da, ljudi, to bilo to od ove epizode Minecraft Krokreka. Epizoda 2, sezona 2. Pripadite se na kanal ako još niste, lupite like ako vam sviđa klip. Lajkujte Facebook stranicu i imate veliki pozdrav od Nexta. Ćao!